Mi se jedna moja prijateljica koja inače je Romkinja iz Italije i ona sada radi u toj nekoj fondaciji koja, mislim, bave se i romskim temama između ostalog i sad imaju te neke galerijske prostore i tako. I onda ona im tamo u stvari, mislim, U nešto Berlinu. jeste, da. I onda on radi tu nešto kao pa ne znam, kao kuratorka ili nešto, ne znam ni ja. I onda ona me zvala, znaš, da učestvujem u tom, a mislim, zvala je u suštini, tematika je bila, mislim, više tih romskih umetnika, umetnica i sad bilo je, mislim, i tih i fotografije i performansa, malo svega i svačega i tako. I sad ona, kad je mene zvala, mislim, ono, kao ona, kaže, ona rekla kao da neku poeziju uradi. A I tema? pa tema je bila nešto kao politike sećanja i Oje. prvo su bili neki kao storytelling u stvari, ne neka takva vrsta kao neka politika sećanja kroz storytelling, ajde da tako kažem. I trebalo je naravno da se bavi sa tu romskom kulturom i tako. Mislim, i tu sad ne mogu da nađem sad tu objavu gde ona to stavila, ali kao dobro sad svejedno. Bili su neki dosta poznati, neka poznata imena. Bila je Mihajla Dragan i sad još neka Mirga Tas, mislim neke autorke koje su onako sada baš onako mainstream što se tiče tih romske umetnosti. I da, i sad ništa, mislim, ja sam onako bila okej, okay, kao hajde doći ću ja da malo nešto čitam, neku poeziju i tako, ali onda nekako je ceo taj proces bio dosta mukotrpan i pošto je deo te njene, kako ona zamislila tog događaja, u stvari trebalo da bude i knjiga poezije i tu sam trebala da pripremimo zajedno tu neku moju knjigu poezije na engleskom. I onda sam napravila tu selekciju, pa tako sve to nekako došlo, neki rokovi su došli, neki deadline-ovi i onda nekako se ispostavilo da ja u stvari nemam baš ni vremena da to sve odradim kako treba. I nije mi se dopalo to što je uradila ta neka žena koju su oni stavili da radi, da sređuje to. I onda sam joj rekla da u stvari neću da bude ta knjiga tako pola urađena, da tako kažem. Tako da je to propao projekat, taj deo projekta. Mislim, što nije nekako ni toliko strašno, ja na kraju sam i shvatila da, mislim, i one to sve rade onako do it yourself, mislim. Pa to je veliki problem kad institucije nemaju jaku infrastrukturu i onda se u stvari ide iz projekta u projekat, a sve se uradi onako na brzinu i što je šteta, jer veliki trud svi ulože, a onda outcome ispadne sa puno grešaka. Pa jeste, da, i mislim, naš nekako mi je, to je, mislim, ta fondacija ima zapravo izdavačku kuću, znaš, i ja sam i predložila da to bude projekat kojim bi se bavila izdavačka kuća, međutim, ona je bila u tom fazonu da oni nemaju, nije sigurno da će imati para za to i da je bio sada taj projekat oko izložbe, pa da je sad to prigodno da se napravi u okviru izložbe, ali opet to je značilo da zapravo nemaš profesionalnog dizajnera, mislim, nego je to do Da. it yourself, mislim, sa nekom devojkom koja, mislim, ni sama ne zna dovoljno dobro taj InDesign da radi, mislim, u tom programu i onda je, u stvari, i način na koji ona to nekako pokušala da uradi je meni bio bez veze. Nije mi se dopao ni stil, nije mi se dopalo ni to koliko je zapravo to onako do it yourself. Tako da, eto, to je propala prilika. Ali, mislim, za mene u stvari je bilo mnogo mučnije taj ceo proces koji sam morala da prođem.
I taj osjećaj da jednostavno ti sad u nekoj mašini i sad svi nekako očekuju da ti odma i sve i da budeš zadovoljna i sa onim sa čim nisi zadovoljna, samo da bi eto se nešto odradilo. I onda sam ja shvatila u stvari, mislim, to je jedna industrija, ne samo što je to ono civil society, ono kao Roma industrija, nego mislim imaš i taj art industriju koji sad te tera zapravo da ti proizvodiš nešto i da se nekako ocepiš od tog značenja koje ti pridaš toj poeziji i toj umetnosti, da budeš zadovoljna, eto tako, mislim, znaš, time što je moguće da se to proizvede. I sad, da je to sad neka investicija, da je to ne znam šta, nego to je prosto jedna mala knjiga, ja sam rekla, ja ću ono sama da je odradim na kraju krajeva, mislim, za te pare. Ono, kao 2-3 hiljade evra imaćeš svoju ono sam izdat ovaj, neku publikaciju šta god. Tako da mislim taj proces mi je bio malo mučan, što me smorilo više i posebno zato što je mislim ta poezija ono moj život u toj poeziji. Znaš, nije to sad poezija da ja pišem tako iz estetskih ne znam kojih razloga, mislim. I tako, eto, to mi je onako. I onda, mislim, kad sam došla u stvari tamo, imala sam onako popričano otpor uopšte prema tome da ja sad treba da izvedem neku poeziju, da čitam neku poeziju, nije mi se to radilo. I, ali nekako sam se, jeli, sad našla u tom kontekstu, pa sam onda našla neko rešenje, sam napravila video u kom sad ide neki tekst, I ja nisam čitala, nego sam baš dobro kad ti si bila izvodila, onda bili su oni snimci, pa sam rekla, pa čekaj, mogla bi ja nešto ovako. I ali naravno ti sad ti imaš govorne te segmente, jel? Ali ja u stvari nisam trebala da govorim. Tako da je to bilo nešto, to su neki zvuci koje sam ja proizvodila. I mislim, bio je neki live stream, ali ja ne vidim, nisu mi poslali taj snimak. To ne znam da li ću moći da dobijem, ali nadam se da će biti negde dostupno. Ali u principu sad ću da vam podelim ekran čisto da vidite kako izgledao taj video. I mislim, ja sam onako bila relativno zadovoljna sa time kako to izgledalo. Dobro, sad vi vidite ovo tako. Jel se vidi ova slika? Double nobodies, ja? Da, svi su mutirani, niko ne čuje. E, jel se ja čujem? E, Je ćao, ona? čuješ Jesu, se, jesu, ja. čujem. E, zato što sam upravo sam kupila slušalice, jer mi je sin ukrao, otišao u Petnicu i maznuo mi. A nisam kući, pa sam sad bukvalno u shopping centru i kupila sam sluške. Pa Super. proveravam radi. A ja pričam, a isključila mikrofon. Je li ovo nobody u smislu niko, a i nema tela ili samo niko? Niko. Ali mislim može da znači i bez tela, ja. I sad to je To na me osnovu. podsjeća na ono duplo golo. Znaš, Do ono kad duplo kažeš. golo, da, do. Pa da. I sad ovdje To ima ti je taj on neki... rekao. Da, I sad, znaš, da tu ima neko čekanje, ono, nekoliko sekundi, pa onda ide sad ovo, kao, ide sad nešto kaži, pa opet neko i naš čekanje. Znači, sad je to kao neka, ono, a ja sve vreme tu sad ćutim, jel? I onda je, da, znači, sad kao ljudi sad čekaju. I stvarno ta luna me stavila da ja prva govorim, da ja prva imam tu prezentaciju. I sad... Dobro, sad ovo znači traje. Sad, i pošto, mislim, tema jesu te politike sećanja i sad kako zapravo se sećamo u tom kontekstu romskih politika zapravo. I sad... Kako zapravo sad ja sam tu sebe negde stavila kao kako sad ja, kako mene neko može da se seća.
I sad ima tu ta kombinacija sa engleskim i srpskim jezikom. I ta referenca je I sad ovde ima naravno psovki. To su neke sada, opet i to neka vrsta politike tog necenzurisanog samogovora, ajde da tako kažem. I kako zapravo u stvari taj internalizovani autorasizam i ono samomržnja koji idu, kako zapravo to funkcioniše. I zapravo je to negde da, to je neki taj samogovor. I sad naravno mislim to jeste neka kritika ono romske normativnosti. I u tom smislu je, to će sad da se vidi uskoro. Ovo sad baš onako heavy kad čitam, ali... Da, i sad ovo je neka, mislim, ta ono, reakcija zapravo na te pesme i na taj proces koji je, na taj proces zapravo kako se zapravo ceo taj događaj pripremao i to sve, kako je meni ostao taj utisak, kao šta sad s tim pesmama više. Znači, koja je uopšte sad vrednost tih pesama i čemu one služe. Znaš, I sad tu je uključena, integrisana je jedna ta moja pesma, u stvari koja se bavi, znači, politikom, pa mislim, ono, otpora, ali mislim, to jeste neka internalizovana vrsta mržnje i to je samopovređivanje, mislim, to je stvarno neka situacija, sam ja videla neku devojku, mislim, devojčicu, u stvari, neku baš mladu, koja je na nekom momentu u autobusu, ne znam, u centru kad sam bila i onda je onako stvarno imala gomilu nekih ožiljaka na rukama, bilo leto, onako nosila neke kratke rukave i to je baš onako bilo izrezano. I sad ta tema, mislim, samo mržnje i samo povređivanja je vrlo onako tabu, mislim, u toj romskoj normativnoj politici i tu nema prosto mesta za takve stvari. Znači, ta romska normativnost zahteva zapravo te toksičnu pozitivnost i u smislu tog nekog ponosa koji se onako inženjerski zahteva, mislim, onako se i proizvodi i zahteva i negde te politike romske umetnosti danas služe, kako ih ja bar vidim, u toj proizvodnji zapravo tog nekakvog romskog identiteta i tog ponosa, zapravo negde su to politike respectability politics, ono, politike respektabilnosti. I sad tu sam ja uvela tu jednu pesmu i onda opet ide taj moment kako se, znači sada kao ta samorefleksija opet nekog ono ne, nekog znači ono samo mrzačkog govora znači diplome i principe i to je sad nekakva kritika dakle pozicije drugosti u okviru romske normativnosti u kojoj se ja nekako nalazim. I onda nekak te perspektive zapravo kao prošlosti i budućnosti i ta veza između života moje majke i tog sećanja na nju i neke moje perspektive i budućnosti. Sad, ovo jeste referenca na jednu izložbu koju su upravo u tom domenu politike respektabilitija koji su napravili ti neki ljudi koji vode danas romsku kulturu i umetnost i u koji su Na zapravo... primjer, kad kažeš vode, je li to internacionalna scena, evropska Jeste, scena? da, na evropskom nivou to je
European Romance, Youth for Arts and Culture, mislim, i tako, mislim, to su ti ljudi, nije tada bio institut osnovan još kad je bila ta izložba, mislim da je to bilo 2008. Da, ali mislim, to je bila ta politika gde oni predstavljaju jednu istu osobu koja, onako, s jedne strane je u nekom reprezentativnom modelu predstavljena, s druge strane kao u nekom ono, nereprezentativnom modelu koji u stvari bio ove referenca na siromaštvo najčešće. I onda su oni pokušali da se odmaknu od te politike da se Romi vide kao siromašni, tako nego više kao neki profesionalni, uspešni ljudi i tako dalje. Pa jel oni I u tom da. smislu uspešni? Pa kao mislim, kao jeli, stručnjaci neki, ne znam ni ja, više onako kao neki mainstream koji je ono middle class ili ono, čak Aha. i viši middle class. Znaš, i u tom smislu, znaš, neka vrsta ovaj, sad preispitivanja gde sam ja sad tu i zašto sada oni sebe tu, oni sad sebe nekako proslavili tu, jeli. I neka dominantna ta ideja jeste, naravno, u ovom kontekstu EU parlamentarnih ovih izbora, kako u stvari te politike rade, gde se oni zapravo predstavljaju kao ljudi koji mogu da govore u ime Roma na nivou Evrope i nekako sve vreme smeštaju, znači, te romske politike u neki težak neoliberalni kontekst i mainstream. I onda, mislim, neka druga pozicija, alternativa, tome ne postoji. Ti možeš u stvari samo budeš nobody, ne samo za nerome, nego si zapravo nobody niko ni za te Rome. I onda se ti pitaš u stvari gde si. Onda ti stvari nobody for gadže, nobody for Roma. E, samo da te pitam, ja sam čitala ove tvoje tekstove i tako dalje. Odakle ovaj pojam gađe? Pa to je, mislim, tako je neki ono naziv za nerome koji Romi koriste u romskom jeziku. Aha. A da. I sad ono što je tu zanimljivo je ovako izgledao taj prostor. To je sad neka galerija gde vidiš da ima ovako dosta prostora. I ovo je Jako Luna, je recimo. lepo, da. I onda ona ovdje stavila dole, vidiš ovo. I onda su ljudi tu sedeli dole. Ovo je sad onako kad je ona to najavila, ovako sam ja sedela dole i sad ovako išao, znači tu gore tekst, o, ja sam čitala ovde na ekranu i tu sam nešto izvodila neke zvuke, malo sam pomerala tako ruku i tako. Znači to. Lepa, ovo je baš lepa. Da. I ovo, eto viš, ovde su ljudi onako malo sedeli. I zvuk je bio dosta dobar, mislim, ovi zvuci su bili dosta jaki i onda je onako dobro je bila ta, dobro, ovo je neki prostor ispred ovog gde, ali to je to više taj galerijski prostor, onako dosta lep. E, ovo je bilo gore, znači u tom delu gde su bile fotografije od nekog isto Roma koje je slikao groblja, mislim, i tako neka kultura smrti, što je bilo zanimljivo u tom kontekstu, što sam ja tu predstavila neke te politike samopovređivanja i tako malo je to tabu, znaš, u romskoj kulturi, tako da ovo je bilo u tom nekom smislu zanimljivo. E, ovo je Mihajla Dragan koja je ovde izvela tu neki performans gde je u stvari Odakle je ona? Mislim, nikad nisam čula. Rumunije, iz Rumunije, da. Dobro, Rumuniji imaju li tako jaku romsku zajednicu? Ma oni vode politike romske. Da. Znaš, to je I sad ona ima tu neki performans gde ona kombinuje nešto što je nisi neki miks onako, ona to zove, ne znam, Roma futurism, whatever, ali tako kombinuje te malo kao magijske elemente, bacanje čini, vrađbine i tako malo orientalizacija i onako estetizacija neka koja meni baš nije najprivlačnija, ovako se Da, onako to mislim baš je, ti si potpuno na drugoj strani, ja bih Da, rekla. znaš. I sad ona imala te crvene cipele, znaš, kojima je U stvari ona ona potvrđuje stereotip i radi sa njim. Pa, mislim, ona to
verovatno doživljava kao da ona vrši neku vrstu kontrole nad tim stereotipom. Ali mislim, za mene je to stvarno pitanje, znaš, meni se to ne Meni je to dopada. pitanje. Znači, ako si ti u jednom jeziku i kao hoćeš da bude subverzivan, da li možeš u tom istom jeziku da ostvariš? To je veliko pitanje, ili samo potvrđuješ i radiš na toj egzotici? Pa da, ja mi se plašim da ona malo suviše, znaš, ide u tom smislu. I Ali sad, verovatno to tržište traži da bude pa da, prepoznatljivo. to traže i vidiš ti kako to postprodukcija izgleda jako primamljivo. Yes, yes. I sad ona ima ove cipele, znaš, crvene cipele, i ovde na ovim papirima su ispisana imena nekih političara koji su, jeli, bili protiv Palestine, nešto, neki ljudi koji su rasisti i tako, znaš, i sad ta imena, i onda ona to čita, ta imena, i kad ih pročita, onda uzme te cipele i udara po tim papirima, i ne znam, tako nešto. I onda ima neka kofa u kojoj ona spali te papire. I tako, to je sad neki obred, znaš, evo sad ovako. I sad tu, posle toga, postoji neka sesija gde dolaze individualno ljudi sa kojima ona priča, i to su sad neke privatne sesije u kojima ona ne zna tačno šta radi. Ali nešto u tom smislu kao proricanje sudbine, znaš, ali je, eto, kao neka vrsta, ne znam tačno šta ona tu sad radi. I Da, tako. mene podsjeća na ono što su kritiku ovog Kusturice egzotični Balkan, Da. njega pripada, mislim, predstavljaš kroz stereotip, tako čini mi se da i ona radi. Pa, ne znam, do sada Vraćanje i tako da. dalje. Dobro, ona, znaš, sad to pokušava da vrši neku vrstu apropriacije tog negativnog, ali eto, meni to nije nešto primavljivo. I onako je vrlo performativno, nije nekako, i onako je više kao entertainment nego što je to art koji bih ja ono nekako povezala sa stvarnim životom. I onako je taj PC, ono kao political correctness, gde sad ti kao hejtuješ te političare koji su protiv Palestine, mislim, i tako, znaš, i sad to nekako meni deluje onako dosta, nemam pojma, mislim, ono, u principu ona dobro prolazi i ima dosta ono i ljudi koje je gotive i koji je podržavaju na i finansijski i tako dalje. Uglavnom, posle toga je bio neki parti gore i tu smo malo sedeli, padala je malo i kiša. Bio je tu još neki performans, neka žena koja je, dobro, ovo sad, da, ova žena koja je izvodila neku vrstu, pa ne znam, ekološki osvešćena u performansa u kojoj ona poziva da mi slušamo majku prirodu, i to je meni bilo onako kao da su 70-te, znaš. Aha, pa deluje, baš deluje. I onako je to bilo, poprilično, u nekom momentu ona čita iz te neke knjige, majka priroda, ono, i znaš, i sad onako svi ljudi sede tu, u nekom momentu je to postalo poprilično onako dugo, već je pao mrak, mislim, i svi su bili izmoreni, tako. I posle bio ove partije, eto, to je otprilike bilo to. Tako da, šta znam, znači, nemam sada taj, nemam audio, dakle, i to je, taj audio zapravo je bio mnogo upečatljiviji, mislim, i dobro, i tekst moj je dosta onako heavy, ali je, iznutra je bio zapravo, trebalo da predstavi neki unutrašnji doživljaj tog svega. Znači, to sam u stvari pokušala da uradim, i posle toga je bilo onako dosta intenzivnih, mislim, reakcija, i ono kao, ja sam plakala na kraju tog performansa, i onda, mislim, i Luna je plakala, i onda, mislim, još neki ljudi su bili tu. Znaš, je sad jedna moja prijateljica koja je ona je Romkinja, i onda ona kaže, ja sam mislila da ćeš ti stvari to izvoditi kao performans, a u stvari je to bilo stvarno. Ja kažem, pa
Pa meni je to performans. Da, pa to je performans. Vešto urađen performans. Tako da, znaš, i onda to stvarno jeste bilo emotivno, onako iscrpljujuće za mene, ali jeste bilo autentično u nekom smislu, onako kako sam se ja zaista i osjećala u tom momentu, uopšte mi se to ništa nije radilo i bila sam onako iscrpljena na razne načine. I tako, eto, to je bio taj događaj, ali ono što meni je bilo u stvari zanimljivo da sam nekako sam u stvari bila iznenađena tom kontrolom glasa koju sam ostvarila i to mi je bilo Da, kao wow. ja prošla si dobru školu. Apsolutno, da. Hvala što si mislim, baš mi je značilo kad si pomenula referencu u odnosu na moj rad, jer ono što je ovde meni baš, kako kažem, imam loš osjećaj da ljudi ovde stalno o sebi govore u smislu neke autogeneze, ali uvek tokom tog života postoje neki ljudi koji su te gurnuli ka nekom smeru Pa kako ne? i meni je to uvek važno da te ljude sa kojima sam radila ili evo, zato da baš ti hvala na baš si me obradovala. Jer kažem, ovde postoji u našoj sredini, ne znam, to je deo mentaliteta jednog mentaliteta da se o sebi misli ili automitologije da se o sebi misli. Znači, u smislu autogeneze, a ti znaš da su neki ljudi došli do nekih tema ili nekih praksi ili tako dalje, zato što su bili u jednom delu svog života u kontekstu i u interakciji sa nekim ljudima. Pa jeste, da, mislim, ne postoji ono u tom smislu niko drugi Dubravka ko je radio bilo šta slično kao što si ti radila, mislim, godinama. Tako da, ne verujem da bismo mi uopšte i proizvodili tu vrstu poezije i bilo šta, ono, da prosto ti nisi bila na taj način prisutna i tako da, da, ono. I meni je taj čitav proces sa vama bio značajan, jer u stvari on je išao u početku našeg rada jednosmerno, a kasnije on išao dvosmerno. I zapravo to sve što smo radili bilo je iz te trenutka kad je krenulo to dvosmerno. I to je meni jedan izvanredan rad. I meni isto zanimljivo sad što si pokazala ove ploče, slajdove gde imaš to sa vizualnim, a zapravo to je isto deo tog rada, samo što ti naravno da kažem sad u nekom ovom tvom životnoj i radnoj fazi, da kažem to koristiš u kontekstu onoga što tebe u ovom trenutku zanima. Ali tačno se vidi, znaš, i to mi je mnogo. Jeste, jeste. Pa Da. kako ne, sve ono vizualna poezija koju smo mi Ne. radili, ono, to je meni i ono intertekst i oni ono, tekstovi koji se preklapaju, znaš. Ovde se tačno ono, poznala sam da kažem da je to što si sad pokazala s jedne strane vezano za naš zajednički rad, a s druge strane je vezano i baš ono za tebe u tom trenutku, ono u profemini što je izašlo i tako dalje. Tako da je to meni baš onako zanimljivo, jer meni se čini da je vrlo važno da se neka, da, kada uspeš da neku liniju svog rada održiš, a mislim da u srpskom kontekstu to je u principu istorijski jako teško, da uvek imaš diskontinuitete. E sad ono što je meni bilo tu kod tebe, sad ovo tvoja cela priča i ovo sve što sam pokazala, i pored toga da kažeš što zapravo, ajde, ne znam da li si ti u jednom trenutku, čini mi se u ovim našim razgovorima rekla, da zapravo radiš bez konteksta, i mislim da je to isto kod nas ovde problem, ali očigledno da je taj kontekst koji smo mi zajedno napravile toliko bio snažan da zapravo on, ako se držiš njega, mada to mislim da nije lako, da on daje nekakvu logiku razvoja ličnog i ne znam, čini mi se da je bitno da se u nekim drugim, jer ti si isto u okviru jednog trenutka kada smo mi, da kažem, počeli ove naše male sesije, isto si u jednom trenutku rekla da zapravo postoji neka druga interesovanja i ne znam šta, ali zapravo je bitno da se taj neki kontinuitet, ja to nazivam etikom rada, jer zapravo ti imaš od samog početka, od onih prvih pesama što su u onoj
našoj zajedničkoj antologiji, pa do ovog ovde i onu među fazu koju ja znam, a to je ono u Profemini postoji, znači taj, s jedne strane taj kontinuitet bavljenja romskim temama, romskim problemima, a s druge strane ta sposobnost da se radi na više nivoa, a to je s jedne strane teorija, s druge strane performans i s treće strane sa tekstualnom praksom, a to je ono što smo mi, da kažem, iz nekih i globalnih i lokalnih konteksta uspele da razvijemo i meni je zanimljivo da je to potpuno, potpuno ovde prebrisano, jer jednostavno ta vrsta rada s jedne strane u kontekstu srpske kulture je uvek malo problematična, s druge strane, to smo već isto pričale, čini mi se da se taj diskurs promenio globalno i lokalno, i ne znam da li si ti sad ili ko je spomenuo, ti si, ja mislim, da isto sada problem da je nekada moguće bilo stvoriti neke paralelne kontekste, a da zapravo ova faza neoliberalizma ti daje samo jednu mogućnost. Čini mi se, ne znam. Ali čini mi se da si to u ovom trenutku kad si počela ili posle kad si, možda se čak i pre nego što smo počeli da snimamo, si rekla, mislim da je to, ja imam utisak da je problem savremenog vremena upravo u tome da ono nasuprot onom prethodnom periodu kad si ti mogla da imaš mnoštvo različitih modela, da sada se opet ide ka redukovanju na jedan model. Ne znam, to je moj utisak. Izvini što sam sad malo odužila priču. Ne, pa mislim da, sve što si rekao stoji, meni je to jasno nekako da sad postoji neka vrsta normativnosti u poeziji, u proizvodnji umetnosti i tako. Ali naš, meni je nekako sad zanimljivo što sam ušla iznutra da vidim kako to izgleda. Znači, kad uđeš u te institucionalne mehanizme i sada kako ti zapravo kao neko ko proizvodi tu umetnost, kako zapravo se ti, kako ta mašina zapravo tebe nekako ugura u neku vrstu proizvodnje. Da, oblikujete. Da, i čak i kad imaš neki materijal koji je prethodno napravljen, on će nekako da bude, znaš, s tim nekim praksama, izborima, raznim nekim praksama, ne znam. E sad, ono što je zanimljivo je da su me zvali da učestvujem na tom oktobarskom salonu i Eko sad bilo ili će sad biti? biće u oktobru. I onda ja sad tu imam razne neke stvari, imam uglavnom te neke moje ilustracije digitalne, te neke kao male pa ne znam šta su, ne znam kako da ih nazovem, ali ja sam ih radila vrlo onako u do it yourself isto, ono, nekom fazonu. I to sad, čekaj, možda mogu i da ga ovde nakačim. Da, mislim, to su neke stvari koje ću ja da predstavim tamo, a sad ja ni ne znam u kom formatu oni mogu, na koji format mogu da se razvuku, mislim, to mi nije najjasnije. Ali eto, to će da bude kao deo tog, mislim, izložbenog prostora i bit će u Ulusu, ja mislim. A to je lepo i mesto. Pa jeste, ali znaš ko, tu ću ja imati neki manji broj, nije to, znaš, cela galerija, Da, da, nego da. tu će biti više tih umetnika koji će onda sad tu nešto da, umetnica koji će da nešto sad tu predstave i tako. I imaću neku poeziju koju sam isto stavila na neku vizualnu neku pozadinu i htela bih da se nekako vidi ta kao neka grafika iza koja ide. Da, ali vidiš, sad nemam recimo neku poeziju koja je baš onako da se igra sa tim tekstom toliko. Znači, dosta su to neke opet ujednačene i narativne forme. Ove što, eto, isto sam razmišljala i o tome, znaš, sada. Kako bi to, šta bi tu bilo, eto. Da, ali to sam htjela kažem, koliko je stvari cijel taj proces je onako dosta mukotrpan i da ti sad treba da osmisliš cijelu tu koncepciju i šta može i šta kako i šta ti je tema i šta hoćeš sa svim tim. I onda ja nemam ni dovoljno iskustva, mislim, nemam tog galerijskog iskustva i onda mi sad to deluje onako opet kao da sam negde bačena, pa sad snađi se sama i sad se pita ono što da li će to biti adekvatno i efektno kako sam ja to
zamislila i tako. I onda malo je to, baš se nekako ja osetim kad ne radiš tim, naš, tim formatima koji su inače dominantni, znaš. Ovaj, nego radiš sa poezijom i eto tako sad kao nešto, nekad, neki dizajn, ilustracije. Tako da u suštini vidjet ću kako će to biti, ali razmišljala sam da li bi mogli oni da naprave sve tako neku malu kao buklet ili nešto tako da tu To bi formi neka bilo poezija. lepo. To bi bilo lepo. Da, ovaj, tako da nisam sigurna, mislim, evo sad ću da probam da vam pokažem samo bar malo nešto što imam. Ovaj, pošto nema sad tu ni mnogo, odnosno ja sad i ne znam u komu, kako da to najbolje predstavim, pa onda mi sad to deluje kao da nemam mnogo prostora, ali verovatno postoje načini da se to nekako bolje uradi. Ali nema veze. Čekaj da vidim. Da, sad. Znači, to su sad ovi, recimo, radovi. Znači, to ovako otprilike izgleda. I sad, pa, Zanimljivo. da, mislim, ima tu sad, vidiš, i to je sad onako vrlo je svedeno i nekako je do it yourself i vrlo je, više su onako te poruke bitne nego sama tehnika. I mislim, kritika zapravo tog nekog, ja, opet je neka romska subjektivnost u pitanju i u odnosu na sad, jeli, feminizam, leftist politics i tako. Ima malo i ovog neke vrste. I ovo sam isto negde pokupila ovu vrstu tehnike, ošte ne mogu da se setim gde i kada i od koga i kako. Znaš, eto, to mi je... Malo ne znam zašto, malo podsjeća na Marteka. Da, ne znam. Da. I ovaj, i to sam, znaš, ja sam nekako toku ovih godina, znaš, prošla kroz neke stvari, ali ošte ne mogu da se setim ko je zapravo uticao na mene u tom smislu. Imam neki moj strip isto, to je ovaj, neka strip forma koju bih htjela da predstavim. I evo vidiš, znači poezija recimo je ovako nekako. Znači to nije nešto sad, ne znam ja kako, naš rad sa nekim ono, tekstom, nego eto, nešto kao dizajn recimo. Zanimljivo je. Pa, ono, vidjet ću kako će to da... Vidjet ću kako će to da prođe, nemam pojma. Ovi, mislim, volio bih da sam našla neke pesme koje su možda više onako, da tekst ima tu vizualnu ulogu, ali dobro, vidjet ćemo. I tako, ali eto, to mi isto, onako, baš su mi nekako mučne, te, to učešće zapravo u institucionalnim tim formama je dosta naporno, a s druge strane kao, ok, bitno je, znači treba da budeš na oktobarskom salonu, to je bitno, znaš. I ovaj, vidjet ću kako će to da prođe na kraju, znaš, to mi je isto pitanje, mislim da dosta zavisi od toga na koji način se predstave ti radovi u prostoru. Ali ima neka tema salona ili Pa ima, znaš, hope is a discipline, nada a je ko disciplina. radi, ko su autori, ja znaš to? Nemam pojma, mislim, tu sad ima 1.000 ljudi, ovi, to je toliko nekako meni zbrkano sve, ovi, mene su zvale ove žene iz Muzeja afričke umetnosti, a ovaj, Emilija i ovaj, Ana, koje, mislim, su radili A ko prethodno je iz... Ana? Emilija Epstein i Ana, zaboravila sam kako se preziva, Bože mili. Ali ovaj, one su radile sa Anom Sladojević isto, znaš. Ovaj, sa njima kad sam radila, mislim, ali to je kad me Ana Sladojević zvala isto ovaj, u muzej, ovaj, bilo mi je okej. Okay. Mislim, bile su me onako kao ovaj, u redu i sa njima mi je bilo okej okay da radim i tako.
Nego vidim, znaš, da je sad to stvarno, ovaj, svi su neko pod pritiskom i sve to neka zbrka i sve nešto sad i odmah i tako malo naporno. Ali dobro, vidjet ćemo kako će to da izgleda, eto, ovaj. Oduzimam mi vreme, pa mislim nekako sam onako rastrzana opet na više strana. Tako da, eto. To je ono što se tiče znači našeg rada. Što će ne znam ni ja, vidjet ćemo šta će da ispadne od toga na kraju. Pa dobro, super. Mislim, delo je jako zanimljivo, tako da lepo, lepo da su te zvali. Ma jeste, stvarno je ono, i mislim, bitno i velika stvar. Ja ne znam da li su neki ono, romski autori i autorke bili uopšte zastupljeni u tom oktobarskom salonu, koji pritom ima i dosta problematičnu tu istoriju, mislim, sa ono, reprezentacijom Roma, mislim, i tako, ono, sve su te neke politike koje tu se ono, vode, tako, mislim, vidjet ćemo, ne znam. Zanima me baš kako će bude recepcija i žao mi je što ovaj rad nekako nemam sad već, znaš, ne mogu da ga pošaljem, ne mogu ovaj performans. I super bi bilo da postoji neka recepcija, da to sad neko, znaš, To ubaci je u neki problem, kanon. da. Mislim da ubaci u kanon, ali da kao se postavi neka alternativa onom što je Roma mainstream. Znaš, to bi bilo zanimljivo, ali ovako, šta ja znam. Dobro, vidjet ćemo, ne znam. Ma da. Tako da, eto, time se bavimo ovih dana. Super, super. Deluje mi zanimljivo. Pa vidjet ćemo. Sam pokušala da napravim taj koncept, znaš, za izložbu i to. I onda vidim da u stvari jeste to digital culture, ono što u stvari ja sam na ovim PhD ono, studijama koje se bave digitalnom kulturom, tako da ću malo i da iskombinujem to, da jeste stvarno i možda nije ni nekako ni osvešćeno to toliko da to jeste zapravo digitalna kultura koju sam tu predstavila u tim radovima, da to sad jesu, znaš, te digitalne forme, mislim. Tako da, ono, moram još da mislim o tome još. Super, aha. A da te pitam ovo oko doktorata, šta radiš, kako si tu, dokle si tu? Ne znam šta da kažem. Na kraju se svelo na to da ću da prolazim kroz eto tu ono, materijale koji jesu digitalni, ono, digital born materials, znači to su neki tekstovi, ne znam, nešto što će biti akademska produkcija, ali istovremeno i neka produkcija koja se bavi umetnošću, koja se bavi možda javnim politikama, ne znam, vidjet ću još, znači NGO sektorom i tako da, ono što je digitalno dostupno i negde romskom romskim subjektom, subjektivitetom. I ono što u stvari mene zanima jesu ti radovi koji se bave rasom i rasializacijom u Evropi, i koji bi i način na koji oni zapravo predstavljaju romski subjekat. I to uglavnom to je proizvodnja ljudi koji nisu Romi, mislim. I to je ono što sam ja i do sad radila, dakle ono iščitavanje tih tekstova koji se bave rasom u Evropi i whitenessom, mislim, na kraju krajeva. I onda neka kritika zapravo. Mislim da će biti opet fokusirano Istočna Evropa, Western Balkan i tako. I kako zapravo tu romski subjekat uopšte, koju ulogu igra, mislim, u toj Čekaj, proizvodnji. kažeš Istočna Evropa, šta bi to tačno konkretno, ili imaš neku ideju koje sve Pa oblasti? ima, mislim, to su ti ono priče, to onom Tolstanova, znači onom Todorova, znaš, i sad ono što, ono, ne znam, Istočna Evropa, kako bi sad nazvali, ono, ne znam, možda drugačije. Ali jeste, znaš, ta neka, kada one uvode zapravo tu priču o rasi,
u evropski kontekst i mislim, sad one se tu bave raznim stvarima, ali znaš, vrlo često kad priča ova Madina, ona priča o, mislim, ruskom imperializmu. I sad ona nekako tvrdi tu poziciju tih marginalnih istočnoevropskih identiteta koji su pod opresijom nekih imperijalnih sila koje u ovom slučaju su zapravo ruske imperijalne. Znaš, i sad ima tu kako ona to sve, čime se ona tu bavi i naravno ima ta priča o balkanizaciji i orientalizmu i mislim sve ono što tu, ceo taj korpus, ja to nekako sve svrstam u istočnu Evropu, ali mislim jugoistočna Evropa, ne znam kako bismo rekli. Ali mislim ima tu naravno i u zapadnoj Evropi jer neki od autorki dolaze mislim iz Holandije, iz ne znam, iz Nemačke i tako naš ima ljudi koji zapravo se bave rasom u tom kontekstu. I kao ova Becker mislim isto ima još neki autorki koje, mislim, onako, ima tu, nije samo istočna Evropa, ali meni je to zanimljivo u tom koje su se ja bavila time kako ljudi koji su u stvari govorili o jugoslovenskom kontekstu i kako su oni zapravo to što sam iščitavala te neke članke i kako su oni pokušavali zapravo da uvedu tu rasijalizaciju, ono, ljudi koji dolaze sa one strane Berlinskog zida, mislim, kako kažem. I posle tog pada Berlinskog zida, kad su krenule migracije i kad su ljudi zapravo morali da odlazili tamo u zapad, na zapad i tako da rade i sve te neke priče koje često su nekako tako i predstavljene, kao eto mi smo sad crnci Evrope i tako. I sad u celoj toj priči nekako uvek izostaje romski taj subjekt. Racializovani romski subjekat nikako da postoji. A sad je skoro izašla neka knjiga Of Whiteness, Of Whites, zaborala sam kako se zove. I to je sad neka skorašnja produkcija, rekla sam Ani Sladojević da moramo da imamo čitalačku grupu u vezi sa tim, da pročitamo tu knjigu, jer to je sad savremena produkcija, zapravo kako ljudi ne misle, znači kao je A rasa. odakle je ta koja piše? To je više autor, to je neki zbornik, čekaj samo da vidim, to sam zaboravila, I don't know. Sad sam pokušavala sam da se setim ko je napisao tu knjigu i kao Off Whites, da, evo ga, čekaj samo da vidim. 2024. Manchester University Press i sad ima tu dosta autora. Čekaj samo da vidim. Ovako da podelimo ovo u četu. Aha, ne znam to. Aha. Da. I sad tu ima svega i svačega, ja pretpostavljam, ne znam, ne vidim baš ni sadržaj, ni ništa. Mislim, naš ljudi da se bave zapravo Belinom, znači da je to zapravo teorija Beline. Što je nešto zanimljivo u tom nekom kontekstu, jer se slabo su ljudi time bavili. Ali jeste Catherine Becker uključena tu A i ko to je je... ta Nika čula? Pa da, ona je jedna od osnivačica, da kažem, tog nekog pravca koji uvodi rasu u Evropu. I ono što ovdje mogu da vidim na Google Books, to je da u stvari oni se bave tu kao Alternative History of Central and Eastern Europe that breaks through the shield of racial innocence. Znaš, i sad govore tu o white supremacy, still unacknowledged as the defining mechanism of whatever. Znaš, i sad kako oni zapravo koriste taj, te tulove koji u stvari dolaze sa teorijom Beline, to me baš zanima.
Jer sam ja zapravo koristila to da nekako pozicioniram tu svoju produkciju. I jedan od, ono, mislim, glavnih autora u zvari u toj teoriji jeste Charles Mills, mislim, koji je on američki autor koji se bavio tom teorijom i on govori u stvari o belačkoj i toj supremaciji. Sad je zanimljivo kako ljudi u Evropi, u istočnoj Evropi, hoće da zapravo preuzmu sada tu nešto teoriju u nekom smislu i da je primene, da koriste za svoj case, ono. Tako da mi je to zanimljivo, pa ćemo videti, ako bude bila neka čitalačka grupa u vezi s tom knjigom, vidjet ćemo, znaš. Ali, mislim, da, čini mi se da je knjiga u stvari open source, tako da može da se čita online, samo ne znam gde je link tačno, ali naći ću ga negde. Da, nego nisam imala ni vremena ovih dana da počnem uopšte to. Tako da, eto, to, i sad moći moj PhD bi bio praktično da se bavim ovom produkcijom. Ali sad tu treba da ubacim sad još druge te neke elemente i da vidim, eto, kako tu sad Roma subjectivity je prisut. Mislim, onako, nisam ja to baš najsrećnija oko toga. Mislim, ja sam htjela se baviti nečim mnogo više digitalnim. Htjela sam se baviti ono artificial intelligence i da ono, možda testiram neke ono, programe na neki, neku vrstu ono, rasizma i tako dalje. Ali ajde sad, mislim da je to... A našla si s kim bi radila ili ne još? Pa nešto, nisam ja kad sam došla ovde nisam mogla ni da biram, to je, dobiješ neke supervizore, supervizorke koje ti oni dodele i sad ja pokušavam da, eto, sad pronađem nekoga ko bi mi bio možda adekvatniji, ko se bavi rasom i tako, ovde to u Švedskoj je dosta teško, pa vidjet ću, ne znam, Pa sad dobro, ću vi sad. imaš već, čini mi se, dosta relativno razrađeni okvir. Pa i on zato što sam i prethodno se time Da, bavila, znaš, pa da. ali to jeste problem. Ja sam htjela nekako ovdje na PhD malo da to bude nešto više, ali ajde. Vidjet ću šta mogu da izvučem još. Znaš. Tako da, mislim, ono što ja sad čitam, evo da ću ja ti pokazati. To je ova knjiga, Artificial Whiteness. I to je knjiga u stvari koja govori o teoriji beline u domenu veštačke inteligencije. I to ono što mene zanima sada, znaš, i time sam ja u suštini htjela da se bavim. Dobro, možda ćeš moći da inkorporiraš ako nije cela teza. Pa vidjet ću, znaš, sad je tek ono sam počela, tako da videla sam da su ljudi, znaš, menjali pravac i nakon 2 godine, tako Da, da Boga pitaj, ako uspem da se nekako orijentišem, preorijentišem, to bi bilo zanimljivo, znaš. I sad ja čitam ono što mene zanima, to su sad to, kao te neke politike u digitalnoj sferi koja se tiču pre svega veštačke inteligencije. I to bi najviše volila bi time da se bavim, eto. Ali ono još ovde se niko ne bavi time, u suštini. Ono, imaju program koji se bavi digital cultures, koji u stvari nije suštinski ono bavljen veštačkom inteligencijom koja već spada u neku vrstu ne znam ni ja šta nešto drugo ono programiranje pojma nemam ni ja nekako još nisu povezali to sa digital culture znaš i to stvarno jeste negde u začetku tako da u nekom momentu će biti ali eto za sada mislim nemam baš s kim ni da radim ovde tako da vidjet ćemo. Vidjet ćemo za ove 4 godine dok ću ja doguram sa ovim, stvarno. A ako ništa, na kraju, ono, znaš, pisat ću neke radove na svoju ruku, baš šta me briga, ono, na kraju. Ono, Pa neka... to, pa da, pa da. Da. E, Jelena, Ksenija ti je napisala pitanje. A, Ruba Benjamin, jeste, da, imam, baš sam i uzela neku, uzela sam neke njene stvari da čitam i ima A tu, ko je onako, za nas koji ne znamo? pa ona isto govori o tim temama, mislim, o tim,
African American Studies at Princeton University i onda isto kao te socijalna dimenzija zapravo tehnologije i onda je radila, sad ima tu raznih nekih njenih stvari, ali ima knjiga koja se bave time, Race After Technology, ne znam što mogu se setim još, Viral Justice, znači da vidim ovde. Da, ali zanimljivo je zato što ona povezuje zapravo tu rasu i povezuje tehnologiju i feminizam. I Aha. onako ima tu interseksionalnost koja često nedostaje i feminiskinjama koje su stvari kao tehnofeminista, a nedostaje zapravo naravno i ovima koji se bave ošte tehnologijom generalno, oni ne znaju. Mislim, to je feministička perspektiva tehnologije je marginalna, a tek ono rasa i feminizam i sve to je. Tako da ona jeste zanimljiva autorka, da. I sad, ono, imali smo mi neke kurseve koji se bave tako, ono, digital feminism i tako, ali je problem što je taj kurikulum i dalje je white. I to su mi sada isto neke Ali vrste. ova autorka nije white ili jeste light? Nije, ne, Ruha je African American ili kako već se zove. Tako, u stvari, znaš, mislim, te autorke koje dolaze iz tog domena Black Studies, one u stvari jesu negde započele tu neku vrstu feminističke kritike, ja bih rekla, tih tehnologija i to je meni isto zanimljivo. Kako one zapravo... Jer ono kao tehnofeminizam je uglavnom bio ono optimističan prema tim tehnologijama i tu imaš cyberfeminizam i ono koji je i tu sad ima svašta mislim, ali da, Algorithms of Oppression tu ima, da, kako je u stvari algoritmi kako rade, koji su kako zapravo selektuju taj materijal zapravo na određeni način, koji je u stvari rasistički, tako ti predstavljaju ti algoritmi neku vrstu je stvarnosti koja je to tako kao, mislim, kreirana, dizajnirana za korisnike. Tako da, u stvari, platforme su ono, u tom smislu zanimljiva tema, znači kako zapravo taj, ono, platforme funkcionišu i zanimljiva je sa pozicije levice, zato što isto imaš, mislim, sad Varoufakisa koji je ono celebrity koji je pisao o tome kao tehnofeudalizam i u nekom smislu kako zapravo te politike kapitalističke funkcionišu u tom domenu platformi koje se zapravo onako kao produkuju neku vrstu sadržaja za profit, a taj sadržaj je naravno ono sve što najgore, mislim. I tako, ima tu svašta nešto, ali sad, znaš, malo onako plivam još uvek u tom nekom moru, tih svih informacija i tako da nisam sigurna, ali žao mi je nekako što ovde nemam taj kontekst. Volela bih da sam negde, znaš, da je ta teorija rase da je prisutnija, da bih mogla zapravo da je lakše i povežem sa ovim I don't know, digital temama, whatever. Znaš, i ovako mi je sve tako daleko i osjećam se potpuno ono sama u svemu ovome. Otkrivam stvari koje onako sama, mislim, znaš, nemaš. Pošto je Ksenija sad postavila pitanje i tako dalje, vidim da ti, Ksenija, znaš tu literaturu. Da li ima šanse možda sledeći put da nastavimo ovaj razgovor, ali da ti, ono koliko ti poznaješ, da nam može nešto, otkud taj interes za to i tako dalje. Ja mogu, ali ja se time bavim sa matematičke strane, tako da Pa nema isto. veze, možda da malo Oba. čujemo, bar jedno Može, par... ja sam pre par meseci sam imala priliku da čujem Ruhu Benjamin i mislim, predavanje je stvarno bilo jedno od najboljih na kojima sam ikad prisustvovala. Može, može, smisliće nešto. Da, Je ajde. super, da, to je baš bilo zanimljivo. Da, jer onda ovu priču onda nastavljamo samo iz neke druge perspektive. Danice, da li da ti možda vidiš sa ovom Anom, da li da se i ona priključi ako je zanima, pošto je i tebi i meni rekla da je zanima.
E pa da, ona je rekla da je zanima i sad jedino što je ona pomenula da je bila kod Zvonka Karanovića na toj radionici i tako je nastala njena knjiga poezije i da joj je značio taj rad, onda sam ja rekla da mi baš sad trenutno ne radimo tako kao da na pisanju, nego više na razgovorima i ona je rekla da je to okej, tako da mogu da onda vidim sa njom. Dobro. Jelena, si htjela još nešto? Ovo je meni bilo jako sve što si ispričala, jako zanimljivo, pretpostavljam da je svima. I dobro je da si se Ksenija ti mogla isto uključiti, jer meni su to sve nepoznate autorke i autori. Da, pa ne, mislim, to je u principu to, mislim, svašta nešto kao, znaš, radim, čitam, ovamo, onamo, ali u suštini baš sam onako, osjećam se ispražnjeno i iscrpljeno, eto to, što je nekako paradoksalno u svemu i ne znam, ovde, možda zato što, nemam u stvari socijalni nekako kontekst, nemam to kao ljude i onda to mnogo znači suštinski. Ne mogu nekako sve u mojoj glavi, ja sam sve vreme sam u svojoj glavi, što je. Pa evo, možda nije to loše, bar za nas ostale koji imamo prilike da te malo čujemo. Da, pa dobro, da, možda, ali jeste to, znaš, embodiment of theory je ono mnogo bitan. To mi je isto neki moment kao. Možeš sad oko toga da nam kažeš kako ti to vidiš, šta to znači embodiment of theory? Pa nemam pojma, ne znam ni ja kako to da objasnim. Mislim, sad nisam se nešto mnogo bavila time, ali definitivno osjećam da je to nekako kao da je jednodimenzionalno u tom nekom smislu, znaš. I da u nekako u socijalnom kontekstu zapravo i u odnosu s ljudima i u tim nekim proživljenim situacijama, da one nekako drugačije označavaju tu teoriju, drugačije označavaju to što proizvedeš, što misliš, ne znam ni ja. I sad ovaj kontakt, recimo, digitalni jeste u nekom smislu kao važan i sad meni ovo, recimo, vrlo nekako mislim, osvežavajuće i osnažujuće, znaš, da imam sad tu neku makar digitalnu zajednicu. Znaš, i to mi je bitno, ali nekako je to kao osjećam da, da kao ima još nešto što tu sad, što bi nekako drugačije mene formiralo, ne znam ja. Baš sam išla ima neki psiholog s kojim sam bila u kontaktu i išla sam neku vrstu terapije kod njega, ali mislim ne dugo. A gde I to? Ovde u Beogradu pa ili? da, taj neki čovjek je u Beogradu, znaš, i onda online je bila neka terapija, mislim, ne znam da kažem da li je prava terapija kao online. I onda u nekom momentu kad sam bila u Beogradu, onda sam otišla uživo. I onda sam shvatila, Bože, koja je ovo razlika, mislim, to mi je baš bilo onako, A u kom smislu možeš da pa nam to ne znam, nekako i engagement. otuđeno ili šta? Ili ima veze sa otuđenjem, distancom, virtuelnošću? Jeste, mislim da je način na koji se ovaj na koji pričaš o sebi, način na koji te ljudi slušaju, način koji misliš o problemu, o rešenjima, nekako deluje stvarnije, prisutnije. I meni je delo kao da je taj kvalitet tog razgovora bio mnogo, mnogo bolji. Uživo. Da. E sad, to je neka vrsta distance koju unosi taj ekran, ne znam. Tako da mislim da to važi i za tu teorijsku produkciju i za rad neke umetnosti, još tako, ne znam. Ima nešto u tom telu što je tu, ne znam. Neki ghosting makina, nemam pojma. Tako da, eto, to je isto neka tema. Pa jest. Da. Pa dobro, eto, ništa, mislim, ja sam onako, super da smo, eto, mogla sam bar nešto da vam predstavim. Super, super.
Da, i eto, nadam se da će biti taj video i neko da će nešto bar napisati u tom performansu. Jer stvarno ne znam kako da učinim da postoji neka recepcija, makar ja da je napravim, stvarno više ne znam. Onako, na kraju moraš sve sama uraditi. Jeste, to je veliki problem. Veliki problem. Da. To ne znam, eto, bilo bi dobro, znaš, nekako ovako imam utisak kao bilo je prošlo i kao i da nije bilo, mislim, to Da. je. Pa dobro, imaš ovu dokumentaciju, to je isto važno. Pa imam, da. Mislim, bila ova neka devojka koja je slikala, znaš, i onda ona tražila da je pošaljem i ovaj video, pa je nešto, ali mislim, rekao, šta će njoj sad taj video, mislim, nije poenta video, mislim. To mi je nekako bilo bez veze, tako nisam joj ni poslala na kraju, nemam pojma. A i više mi idu na živce, mislim, ti ljudi, kao sve zapravo ti moraš da uradiš za njih na kraju. Kao, jesi snimala, brate, pa uzmi te fotografije i to što snimala, pa nisi nešto napravi, jebote. Sad ti treba moj A znaš video. šta god ti hoćeš da napraviš, ti moraš da prođeš neku školu da te neki ljudi nauče da to napraviš. A očigledno, ja sam koliko sam ja shvatila da to današnji taj sistem kustosa ne funkcioniše, interpretacija tu uopšte više na ono, znači oni ne umeju više da to artikulišu, jer jednostavno u savremenim školama oni to ne uče i nije to primarno. Tako sam ja nešto shvatila. Znači, jednostavno, ali ja znam da je uvek istoričarima umetnosti bio problem da pišu. A onda je bila, pošto je ova teorija došla da je bio imperativ da se piše, ali sad se valjda kroz taj neoliberalni kapitalizam i te prakse menjaju, gde opet ta interpretacija postaje potpuno, potpuno marginalna. I nepostojeće ne prolaze kroz tu vrstu edukacije. Sad je Miško je pisao neku knjigu malu za ovog Selmana Trtovca i on je to poslao nekome, da li ja mislim on istoričar umetnosti iz Austrije i ovaj je bio zapanjen kao da se na taj način i neki opus životni interpretira, kao to u Austriji to nema te prakse. Tako da ne znam, ja sam shvatila da su ti koji se danas nazivaju kustosima ili curators, da jednostavno oni nemaju te skills da bi dali nekakvu interpretaciju. Tako sam ja shvatila, eto. Ma Tako meni delo je kao, znači, da sve čekaju ljudi na gotovo, da im ti sve da. kažeš, sve Da, odrediš, sve, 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 i gde će šta stoji, i kako da se zove, i kako da bude. Mislim, s jedne strane razumem kao oni neće da interferiraju u nekom smislu u tvoju, naš, to kako si ti zamislila to se, ali opet s druge strane mi nekako deluje kao, pa čekaj, ja nekako, koja je tvoja uloga? Mislim, da. malo je onako, nemam pojma, eto, ali osjećam se dosta tako, kao nekako sve sama moram da uradim. I na kraju sam rekla, ok, uradit ću onda i tu knjigu sama na kraju, mislim, šta Pa će mi, da, pa da. ono, naučit ću, brate, taj InDesign, ono, i napravit ću šta treba i na kraju sve te grafike koje sam predložila za tu knjigu sam ja uradila sama u Canvi, mislim, to je isto kao bilo, brate mili, ne možeš ni toliko, ono. Tako da, nisam bila srećna, znaš, sa onom maticom srpskom, ako se sećaš one nesrećne moje prve knjige, Nekome kako se je možda da izašlo. bilo užasna ilustracija, Jeste, a to im je, mislim, ne znam zašto, ali to su valjda ti vizuelni ukusi jedne sredine. Znaš šta, whatever, ono kao, ali ajde, bila je bar profesionalno uređena, što bi rekao Jeste, jeste. ja. Znaš, a ovo mi je sad više kao, ajde, ja ću u Canvi sama da uradim, jeba. Tako da, pa dobro, okej, okay. Mislim da je Da. bilo okej, I ja mislim da je bilo super.